dobrodošli u emisiju U središtu pažnje. U središtu naše pažnje uvek najmlađi. Ono što mi svi možemo iz našeg iskustva da im pokažemo, ali mogu i oni nama mnogo toga, zato što rastu sa ovom savremenom tehnologijom i Boga mi uče nas mnogim stvarima, ali uče nas i podsjećaju nas da ima da je mašta i ljubav ono što nas sve čini i oplemenjuje naše živote. Dečiji kulturni centar se jako bavi najmlađima, ali i svima nama koji se, možda ne izgledamo tako mlado, ali volimo da se igramo, da učimo i oni su uvek aktivni, imaju nove konkurse, nove radionice, stalno nešto rade, možete čak da ih vidite i u Čairu i pored njihove zgrade, ali ako se vratite do njihove zgrade, uvijek ćete naučiti nešto novo. Zbog toga smo mi u goste pozvali Sandru Petković, direktorku Dečijeg kulturnog centra. Ona će nam sve objasniti šta sve to ima novo, da nam otkrije i da je pitamo možda da vidimo šta to kriju možda, a nama ekskluzivno mogu da saopšte. Dobrodošli pre svega i kao što kažem, uvek ste aktivni i uvek imate nešto novo. Hvala na pozivu, bolje vas naša. U središtu pažnje za Dečiji kulturni centar je uvek dete, a i za čitavo naše društvo bi tako trebalo da bude, a negde mislim da i jeste, jer svi se brinu o deci, o svojoj, a mi u Dečijem kulturnom centru i o svoj deci grada Niša i onoj koja dođu da posete naš grad, imamo i takve mogućnosti za decu. Hvala vam puno zbog toga i to jeste jako lep, plemenit posao, ali ume da bude težak, zato što mnogo dece na jednom mestu, svako ima svoje želje, prohteve, onda dolaze roditelji, pa bake, deke i sve to zajedno, onda i mi novinari, to mora da bude organizovano sve, tačno da se zna ko šta radi kako bi sve funkcionisalo. Dečiji kulturni centar će 31. oktobra proslaviti 73 godine od svog postojanja i najstarije smo ustanova kada su u pitanju dečiji kulturni centri u Republici, znači stariji od naših kolega koji rade u nekim drugim gradovima, tako da smo već u podmaklim godinama i to nam je sada, imamo dosta prakse i samo osluškujemo i pratimo šta današnje mališanje interesuje, zanima, a onda se negde i prilagođavamo njima. Jer to je neophodno, da. Nije isto kada smo odrastali mi, koji smo sada roditelji, ili naši roditelji i današnja deca. I ova epidemija i savremene tehnologije koje stalno i svakodnevno napreduju i dečija interesovanja su se promenila, tako da moramo da pratimo šta to našu decu interesuje, da bi ih bolje razumeli i da bi im pomogli, a i tako njihovo detinjstvo učinili što srećnim, radosnim. Naravno, to je naša parola, najlepše mesto za odrastanje i da to detinjstvo pamte kao najlepši deo svoga života. Zbog toga postoji Dečiji kulturni centar 73 godine i to nam je uvek bila ideja vodilja da deci učinimo te momente odrastanja zanimljivim, a da opet kroz tu igru i nešto nauče i da se pripreme za svet odraslih kako bi lakše razumeli naše tendencije, tendencije odraslih i društva kao sistema koji sve to negde i nameće i očekuje od svakog pojedinca. I da pronalazi sebe, otkriva svoje talente ili da ih unapređuje ono što već vi znate i prepoznajete kod njih. Zbog toga i služe i sve aktivnosti, vaše akcije, vaše radionice, šta vam je najaktuelnije, znamo za mnoge konkurse i kao što kažete, pratite tehnologiju i što je neminovno jer oni se rađaju sada danas sa savremenom tehnologijom, a tu mi moramo za njima da... Da kaskamo, da tako kažem. Jer malo pre smo neformalno razgovoru pominjale to da deca bolje razumeju neke stvari jer su se prosto rodile, to je njihova svakodnevice rodile sa tim mobilnim uređajima i sa internetom i prosto današnje deca ne mogu da shvate da smo mi za internet čuli u nekom periodu svog detinjstva ili odrastanja i da to nije bilo tako dostupno i da nam je
za igru bio potreban štap i kanap, ali se i trudimo da ih podsjetimo da može dete da se zabavi, da se igraju uz pomoć štapa i kanapa i da nije uvek potrebno da imaju pri ruci internet i te mobilne uređaje, ali naravno njima je dosadno ako ipak ne ispratimo te tendencije kojima oni naginju, pa smo se trudili da pripremimo za svakog po nešto. Znači da uvek ima mogućnosti da svako odabere ono što njemu odgovara i da opet to ne bude ni teško, ni zahtevno, ali ni dosadno. Apsolutno. Ono što je aktualno, zapravo, Dečiji kulturni centar svakodnevno radi kroz njih svojih sekcija i radionica. Ja sam i u prethodnim gostovanjima i sada ću se osvrnuti da je to ukupno 5 kreativnih radionica za decu uzrasta. Sada smo napravili 6 iz razloga što smo smanjili broj dece po grupama. Istovremeno da budu. Tako je, zbog aktualnog nam virusa koji je već poprilično dugo aktualan. I oni su svesni toga. Tako je. I mislim, oni su to mnogo lakše prihvatili. Sa decom nema ni laži, ni manipulacije. Samo otvoreno. Tako je. Oni su to prihvatili i prosto sa tim sasvim normalno funkcionišu. Da, i žive. I to su sada 6 kreativnih radionica. Obično ih je 5. Jedna je popodnevna. 4, sada 5 su prepodne, svakodnevne u trajanju od 4 sata, od 9 do 1 i oni imaju niz aktivnosti, znači u toku dana, u nekim danima su toliko ni muzički, drugih dana je obavezan engleski i fizičko uz onaj rad sa vaspitačima, a pored toga tu postoji sekcije koje su za decu školskog uzrasta, pa ću njih pomenuti, to su muzičke sekcije, škola gitare, klavijera, sintisajzera, solfeđa, solo pevanje, zatim sportske, ritmička, sportska i vratit će se uskoro kolega koji vodi šah. Zatim tu su likovne. To je uvek isto bilo interesovanje. Da. I imamo zapažene rezultate i na svetskim i evropskim takmičenjima, a pomenuću i da smo gostili i 12. prvaka sveta Anatolija Karpova 2019. godine. Zatim tu su likovne radionice i dramska. Čini mi se da sam ih sada sve i strani jezici. Zaboravit ću to da pomenem jer to je negde i deci školskog uzrasta jako bitno i kao pomoć u nastavi. Najpre tako. Znači, svedoci smo da prethodnih godina je škola bila često online, pa deca ne uče isto kao kada su u školi, pa je nekima trebala pomoć, da imaju tu pomoć u nastavi, ali i pre toga svakako su te sekcije funkcionisale i to svakodnevno funkcioniše od 1. septembra do 30. juna, odnosno svakog radnog dana, a za vreme raspusta je to u okviru nekih projekata i radionica koje traju desetak dana, dve nedelje, do mesec dana. A na ono što je aktualno i što su naše, znači, pored svakodnevnog rada sa decom kroz radionice, to su trenutno aktivni literarni konkurs Radovića Venac, koji 12. po redu na temu Pogled s prozora, opet negde vezano za situaciju u kojoj se nalazimo, ali svakako pruža širinu deci da tema, da mogu da pišu i o nečemu drugom i mogu na tu temu da odgovore i deca najranijeg školskog iz mlađih razreda osnovne škole, jer je konkurs i namenjen svoj deci osnovnoškolskog uzrasta, mogu i puberteklije kojima je pogled sada s prozora, odnosno više okrenut ka unutrašnjem svetu nego ka spoljašnjem, za razliku od ovih malih, ali svakako... Ali to možda ono što ne bi rekli nekom drugom mogu da bace na papir. Tako je. I konkurs je otvoren do... Svoje emocije da izraze i to je jako dobro za njih i za taj uzrast. Jeste. I to je, znači, mogu da se iskažu i kroz prozne i kroz lirske tekstove, odnosno da napišu i pesme ili da pišu ako im je bliža
epika i prozni tekstu i to će biti, taj konkurs će biti otvoren do 1. novembra kada krećemo sa žiriranjem i na dan rođenja našeg proslavljenog Niša, rođenog Niša, život nije proveo ovde, ali Dušana Radovića, njemu u časti konkurs nosi naziv Radovićev venac i on je smišljen još davne 94. čini mi se, ali dosta je bilo pauza, poslednjih 6 godina funkcioniše, znači, u kontinuitetu. To je dobro. A pre toga nije bio, ali nadamo se da su to godine koje se više neće ponavljati, bar kad je ovaj konkurs u pitanju. A onda zatim sledi žiriranje i zbirka radova nagrađenih i istaknutih, odnosno posebno primećenih, do kraja novembra ćemo znati koji su to radovi prema oceni žirija zavredili pažnju i do sada je stizalo poslednjih godina negde oko 500 radova, otprilike je minimum iz čitave zemlje, znači ne samo iz našeg grada i to nam je bio i cilj da privučemo decu iz cele Republike, a onda smo išli malo dalje, pa je prošle godine su radove slala i deca, odnosno zahvaljujući entuzijazmu neke nastavnice srpskog jezika iz Nemačke, iz neke srpske škole, odnosno škole koja ima i nastavu na srpskom jeziku. Zatim imali smo situaciju da su pisala deca iz Makedonije, iz Bosne i Hercegovine, Federacije Republike Srpske, znači, eto, trudimo se da dobije već neki regionalni i međunarodni karakter. Što se tiče tog konkursa, i to je već jedna ustaljena priča, ide svojim tokom. Eto, ja ću pozvati sve one koji možda nisu čuli, mogu videti i na našem sajtu i na stranici Facebook, na Facebook stranici i na Instagram stranici detaljnije propozicije o tome, mogu poslati svoje radove i takođe svoje uputstva šta treba navesti i ne moraju slati poštom, znači elektronskom poštom sada je sasvim znaju, dovoljno. Oni to mnogo dobro. Znači mogu te informacije dobiti tako, a mogu i putem telefona 514-748. Što se tiče tog konkursa, drugi aktualni konkurs ili kako bi ga, mi ga nazivamo Clip Fest, to je nešto novo i to je sada ona priča o usklađivanju generacija. Pratimo korake. Tako je, znači savremene tehnologije su u pitanju i tema ovogodišnjeg Clip Festa je Kako sam te nasmeo i potrebno je da do 4. novembra u trajanju od 90 sekundi znači, deca snime određeni klip na temu Kako sam te nasmeo. Može biti anegdota, priča, nešto, da kažem, vica, ajde, mogu i tako da se da dogodovština, nešto što je smešno, a onda će žiri birati koji su to najsmešniji klipovi bili i on je namenjen deci uzrasta od 10 do 18 godina. Takođe, malo stariji. Takođe mogu poslati svoje radove na na adresu dcclipfest@gmail.com. Znači, ja mogu dobiti detaljnije informacije kao i za prethodni konkurs putem telefona 514-748 ili videti na nekoj od internetu. Vaša stranica. Da, da. Da. To je jako dobro što su razvijate i ono što smo kao i mi u našoj generaciji, ali i starije, kao što kažete, literarno pisanje i razvijanje uopšte šta ono razmišljamo i kako nam se jezik malo razmišlja. Oni sada pišu poruke i sada novim im nije rečnikom, da, i pravopisom, znači, koji nama to nije baš. To pesme ili priče su jako nešto što razvija naročito to. I tu se vidi da li deca čitaju, da li razgovaraju sa roditeljima i kako komuniciraju međusobno. Pa to su velike razlike kako međusobno komuniciraju i kako... Imala sam priliku da vidim neke prepiske. Apsolutno. Znači, dobro. To je sada... Svaki lingvista bi bio začuđen da ne upotrebi neki... Ali moraju lingvisti da budu u korak pa sa, mislim, to je komunikacija. Pa jezik je živa materija i tako da se ona stalno razvija i ne možemo očekivati. Ja lično se srećem u porodičnom okruženju da prosto deca ne poznaju leksiku, neku koju smo mi koristili ili
ako je delo iz s početka 20. ili 19. veka, to su njima potpune nepoznanice. Kao strani jezik. Tako je, ali svakako opšta kultura je da saznaju te stvari, a niko njima ne brani, niti ih sputava. Ovim konkursom i dokazujemo, govorimo o Clip Festu, da mi razumemo koje su to njihova interesovanja i da ćemo ih u tome svakako i podržati, ali da jednu formu moramo da zadržimo kada je u pitanju i izražavanje i kultura govora i negovanje jezika. I da to jeste bogatstvo, ako oni samo malo zarone, znaju da to mogu da pronađu mnogo reči i mnogo mogućnosti da sebe izraze, a ne samo putem puke komunikacije. Da, sada tako je i slikom kada govorimo, odnosno klipom kada govorimo o Clip Festu i kada govorimo o literarnom konkursu, pomenut ću i likovni konkurs, znači to su sve sredstva izražavanja i muzika i sve, naravno sve umetnosti, samo što treba to razvijati, negovati i podsticati decu na iste. Nekada to u periodu odrastanja je to hobi, a nekada se pravi tu taba se staza za neka buduća zanimanja. Znači, možda će neko od dece koja se javljaju na neki od naših konkursa odabrati baš jednu od ovih umetnosti za svoj životni poziv. A mogu i nagrade da budu podstrek, da oni vide da neko ceni. I o tome smo mislili. I o tome smo mislili, trudili smo se da nagrade budu nešto što njih zanima. Naravno, kada je literarni konkurs u pitanju, obavezna je knjiga, ali svakako tu su i ta neka nova sredstva komunikacije koja su njima neophodna. Da li je to eksterna memorija ili je to su to slušalice ili tako. Trudili smo se da ih jednostavno motivišemo i na taj način i nagradama da oni se trude da daju svoj maksimum. Kada pričate oktobar, pa onda ide i novembar, uvek smo navikli da nam priređujete i mnogo festivala, nečega što se svi zabavljamo kad dolazimo kod vas, između ostalog i maskembale, tu svi uživamo. Ispratili smo Dečiju nedelju 10. oktobra, a sada nas čeka već 20. novembra Dan deteta i ono što je već neka tradicija kada je u pitanju Dan deteta jeste maskembal za decu. Mislili smo o tome da ove godine bude određena bajka tema, da li će to biti jedna bajka za sve kreativne radionice ili će svaka radionica da prosto damo malo mašti na volju. To je ono o čemu smo pričali, o kreativnosti. Ne moraju uvek svi biti princeze i prinčevi. Mogu nekada biti i miševi, i bundeve, i kočije, i zlevile, i vretena. Znači, da zarone u svet i pronađu sebe. Nešto. Tako je. Eto, a to se još postiže i čitanjem. Znači, tako da, ali tu uključujemo i čitave porodice, jer ono na čemu mi insistiramo kroz svoje radionice i kroz svakodnevni rad jeste da se bar u nekom momentu, svedoci smo toga da se brzo živi, da roditelji moraju da brinu o egzistenciji i o tim nekim problemima i da nemaju baš puno vremena da se samo igraju. Ali ponekad ta igra koja detetu učini ga srećnim, negde i nas vrati u detinjstvo i možda nam i otvori vidike za nešto što smo zaboravili, a jako je važno. Neću sada detaljisati na što sve mislim kada ovo kažem, ali svakako Dečiji kulturni centar pruža mogućnosti da i roditelji se s vremena na vreme poigraju i oslušnu šta je to što privlači pažnju njihovoj deci i da prosto možda bar na trenutak usmere svoju pažnju i na to šta interesuje njihovu decu i da malo ostave po strani te neke svakodnevne probleme koje svakako svedoci smo, takav je tempo života da nas okružuju i da nam je to negde presudno, ali ne i najbitnije. To shvatimo onda kada se osvrnemo i kada provedemo malo vremena sa decom, šta je zapravo najbitnije u životu svakog pojedinca i u životu porodice kao primjerne društvene
zajednice. Ali Dečiji kulturni centar insistira na tome, kao što kažete, da učestvuju vrlo često čitave porodice i da imaju udela u tome. To zbližavanje i to zajedničko vreme ostaje zauvek. Iz vašeg iskustva, da li deca kada dolaze, vidi se da se u toj porodici čitalo, radilo, odlazilo na predstave, a onda ih vi dalje usmeravate? Vidi se to, naravno vidi se i gde su roditelji, vidi se i kad su roditelji opterećeni nekim drugim stvarima. Mi nismo socijalna ustanova i nismo ustanova, ali trudimo se da nešto popravimo i da je to malo bar u kolektivu gde su. Naravno, jer negde potrebna je, ne može sistem održati porodicu, niti ustanova kulture, negde je potreban doprinos i same porodice, ali trudimo se da svi zajedno radimo na tim pitanjima. Da, eto, budemo tu barem na način da otvorimo vidike roditeljima i da ih negde usmerimo i podstaknemo da se zainteresuju za to što njihovoj deci privlače pažnju. Nekad uspavamo, nekad i ne. Mislim, ne mogu govoriti sada svi koji izađu iz Dečijeg kulturnog centra su srećni, vedri i nasmijani. Imamo različite slučajeva, ali se trudimo i to nam je cilj. Kada pričate o toj dugoj tradiciji i o preko 7 decenija pre svega trajanja, ali i aktivnosti i pravljenja brenda za naš grad, za region, i svi znamo, kao što smo i ranije kada smo najavljivali, i Majska pesma i sve te manifestacije, ono što ostavlja traga i kada mi budemo, kada dođu neke nove generacije, neka nova deca. Taj kontinuitet i to održati takođe nije lako. Naravno, kada evo pomenuli ste Majsku pesmu, ove godine je održana 46. Majska pesma. I ona je znači zrela. Tako je, bližimo se znači jubileju od pola veka i naravno da se dosta tu promenilo i nekada su na Majskoj pesmi se pevalo uživo pa su nastupali čitavi horovi, orkestri i drugačije se muzika slušala pre 50 godina kada je stvaralaštvo za decu u pitanju. Govorim o tome zato što stvaralaštvo za decu, ovo festival kompozicije muzike za decu. Znači, pre svega tu odrasli autori iskazuju svoju spremnost i mogućnost da pišu i stvaraju za decu i da učestvuju. Ali to je ono opet što nam ostaje, te kompozicije. Tako je, neke kompozicije koje to, nažalost, nismo mi zabeležili, sada su ne da samo prevazišle su okvire ne samo našeg grada, nego prosto kad na YouTube-u čujem tu kompoziciju, znam da je Majska pesma, ali mi prosto nemamo takav trag. Pa u vezi sa tim mi pripremamo, to je dugotrajan posao, pripremamo monografiju o Majskoj pesmi koja treba dosta vremena i nadamo se da će biti gotova za 50. festival koji će biti za 4 godine. Imamo dovoljno vremena, imamo entuzijasma. Da, ali to jeste pravo blago, ali veliki posao. Majsku pesmu je obeležio negde kao umetnički direktor. Najviše puta je pokojni Minja Marković. Znači, on je najviše puta učestvovao i kao kompozitor i kao umetnički direktor i najdublji trag ostavio, ali svakako imamo savremenike i među kompozitorima, izvođačima i negde koji se sećaju svih tih majskih pesama i ono što je karakteriše, pa eto, vidjet ćemo i u monografiji šta je to i koliko se Majska pesma izmenila od momenta njenog nastajanja davne 1974. do današnjih dana, ali svakako je u službi dece i ono na čemu mi insistiramo to je da deca treba da slušaju muziku za decu. E sad, koliko je to sada aktualno, to su druge stvari, ali prosto nadamo se da ćemo uspeti, pa koliko god dece bude to prihvatilo, uspeh je nego kada ne prihvati nijedno i kada nema mogućnost da uopšte prihvate takvu tu vrstu muzike koja je namenjena njima, a u zemlji postoji još možda festival ili dva koje se na ovaj način, u pitanju je Tin, u Donjem Milanovcu
i čini mi se Beogradsko proleće koje nekada... Takođe gubi na sjaju, da. Nekada se održava, nekada imaju oni, nemaju kontinuitet u radu. Mislim, posto je duže nego mi od 72. godine, ali ja mislim da imaju manji broj održanih festivala. Zato je Majska pesma najstariji festival u zemlji i zato je Majska pesma brand ne samo grada Niša, nego i čitave republike, jer upravo ona neguje i baštini to stvaralaštvo za decu kada je muzika u pitanju. Ali i tu vraćamo se uvek na ono, učestvuju i u publici i svi koji slušamo, čitave porodice, čitav grad, kada dođe publika, kada slušamo, kada navijamo, kada je žiri u pitanju, kada kažete oni koji odlučuju, nije tu samo Niš, već dolaze i stvaralci sa strane i tu se neguje ta saradnja. Tako je, pa recimo ove godine je pobednička pesma bila iz Niša, a prethodni festival Pobednička kompozicija, znači pevač je dete iz Beograda, a kompozitor čija kompozicija bila najbolja po oceni stručnog žirija je iz Zrenjanina. Znači, trudimo se da i kompozitori i pevači budu iz čitave republike. I da nema protekcije. Pa, znate kako, kada je ocenjivanje u pitanju, stručni žiri daje svoju završnu reč. Ima tu i odluke dečijeg žirija gde deca procenjuju šta im se najviše sviđa, ali negde kada je izbor najbolje kompozicije u pitanju, ipak je tu merodavna reč struke. Ne možemo mi znati koji nismo iz te oblasti. Može nam se nešto svideti više ili manje, ali da li je pesma kvalitetna, dobra, kako je interpretirana, to bismo ipak ostavili da takve odgovore da struka, to su ljudi iz oblasti muzike i trudimo se i da tu odaberemo, kada je stručni žiri u pitanju, najkvalitetnije muzičare, odnosno ljudi iz struke, ne moraju biti muzičari, nego bitno tekstopisci, vokalni solisti i negde teoretičari muzike, kako bi oni mogli da procene šta je to koja je to pesma ispunila sva očekivanja i proglašena za najbolju kompoziciju na festivalu. A zato nam onda i ostaju dugo da traju i da ih deca izvode ili da ih slušamo sada. Mi se trudimo da pesma koja je izvedena tada, da to nije jedino njeno izvođenje, nego na svaku manifestaciju koju Dečiji kulturni centar organizuje, uvek su ispraćeni bar jednom ili dve kompozicije učestvuju koje su se našle na festivalu, a naravno kada grad koji je naš osnivač organizuje određene manifestacije, da deca koja su takođe učesnici festivala budu deo tih manifestacije i da na taj način Majska pesma produži svoj vek i broj ljudi koji je čuo da se poveća. Ajde sada u susret novoj Majskoj pesmi, znamo da imate još mnogo posla, ali da još jednom pozovemo ovo što nam je aktuelno, a bitno, kao što smo rekli, literarni konkurs i Klipfest. Znači, ne moraju deca dolaziti lično, mogu poslati, eto, trudili smo se ih da i na taj način izađemo njima u susret. I nije ograničeno, mogu da učestvuju i u jednom i u drugom. Naravno, mogu da učestvuju. Znači, Radovići venac se završava prvog, a otprilike se oba konkursa završaju. Znači, imaju još bar nedelju dana. Da, do 4. novembra, onda ćemo pristupiti pregledu radova koji su stigli, žiriranju, oceni i već do kraja novembra ćemo znati kada prođe dan deteta, pa nešto iza toga koji su to klipovi i koji su to literarni radovi bili najbolji, a onda ćemo polako ući i u posebne pripreme za novogodišnji program, ali o tome ću drugom priliku. Da, pratimo svakako vaš rad i nadamo se da je ovo
najteže vreme iza nas, da ćemo moći da se viđemo što češće, da će deca moći da učestvuju u manifestacijama uživo, a i da, jer to druženje i taj kontakt ne može ništa drugo da zameni. Ne mogu zameniti online. Pokušali smo, ali nije isto. Jest. Radili smo i online tokom prethodnih godina, ali nije to isto. A naročito se vi možete pohvaliti odličnom lokacijom, prelepom zgradom, ali i prelepim okruženjem. Naročito sada, evo jesenje, boje, lišće, prelepo. Da, imali smo i radionice sa lišćem iza nas i Dečje nedelje i Klip Fest koji smo organizovali pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture i informisanja. Nije nas baš vreme poslužilo, ali mogli smo da radionice ovo sprovedemo i organizujemo samo iz zgradi, a namera nam je bila da budu u Čairu. I kad god planiramo nešto, uvek planiramo da se to odvija u parku. Na otvorenom. Da. I zbog epidemioloških sada mera i prosto zaštite, ali i negde zato što najveći broj dece može da vidi i da učestvuje u tome. A čist vazduh i prelepa priroda, sve vas to okružuje. Tako je. Druženje sa decom, pa negde i sa životinjama, psima. Imali smo i priliku da ugostimo i Zooplanet na nekoj od naših manifestacija. Tako da, eto, trudimo se da potpuno budemo u službi dece, jer to je negde i budućnost svakog društva. Ajde, nastavite tako, a mi nastavljamo da vas pratimo, jer znate i sami šta je i snaga medija i da stigne do svakog doma i do svakog deteta, ako možda neko, nešto nije trenutno bilo dostupno, da može da dođe do vas. Naravno, a tu uvek služimo i mi. Tako je, hvala vam puno na pozivu i hvala što pratite rad Dečijeg kulturnog centra. Vama hvala na razgovoru, ali kao što sam napomenula, pratimo vas i budite spremni i za pohvale i za kritike, jer naravno, tako ćete raditi bolje. Tako je, jesmo. Hvala. Hvala još jednom. Bila je ovo još jedna emisija u središtu pažnje. Kao što sam napomenula i na početku, uvek u središtu pažnje. Najmlađi, njihova kreativnost, njihova mašta i eto predloga za još uvek ovo, da kažemo, Miholjsko leto. Svratite do Čaira, svratite do Dečijeg kulturnog centra. Oni uvek imaju nešto novo da ponude. Pratite njihove konkurse putem sajta i možda i neka nagrada padne. Hvala puno na pažnji i budite dalje uz Radio Televiziju Belami.